veče i dobrodošli u još jedno sučeljavanje Radio televizije Vojvodine. Izbori nam stižu, naslov na našoj plazmi govori o tome, izborni talas je u toku, predizborne koalicije i savezi se sklapaju, postizborne još nisu najavljene, ali očekujemo da uskoro budu. I da li će ovi izbori zapravo više promene doneti nama koji glasamo ili onima za koje se glasa? Sve su to pitanja na koje ćemo pokušati večeras da odgovorimo i za to imamo i kompetentne sagovornike. Sa nama večeras gospođa Jadranka Joksimović iz Srpske napredne stranke. Dobroveče. Dobroveče. Gospodin Dragan Šutanovac iz Demokratske stranke. Dobroveče. Dobroveče. I gospodin Balint Pastor iz Saveza vojvođanskih Mađara. Dobroveče. Dobroveče. Evo, nekako nezahvalno bi bilo prejudicirati rezultate izbora koji će se održati 16. marta, ali ono što je sigurno da će bilo ko dobije vlast, treba će mu ozbiljna većina ako želi da promeni ustav za 4 godine, koliko bi trebalo teoretski da traje mandat poslanika. Da li će se ustav menjati za te 4 godine? Šta planira Srpska napredna stranka? Pa, prvo, malo sam iznenađena da ste otvorili emisiju pitanjem promene ustava, s obzirom da izbori svakako, dakle, ovi izbori na koje idemo, prevremeni izbori ove godine, nisu motivisani prevashodno promenom ustava. Razlozi su, i sami ste u svom pitanju dobro objasnili, mnogo dublji, očekuju nas zaista teške reforme, ekonomske reforme, to je ono što u ovoj kampanji već se najavljuje, bar sa strane Srpske napredne stranke. Mi građane zaista obaveštavamo o tome da neće biti lako, da to nije zadatak koji je ni lak ni bezbolan, ali da smo mi spremni za njega. Što se tiče samog ustava, kažem opet, zaista nije u fokusu motiva raspisivanja izbora bilo promena ustava i o tome svakako može da se priča u onom smislu u kojem smo mi još ranije kao stranka govorili o eventualnom smanjenju broja narodnih poslanika i, dakle, nekim stvarima koje bi možda mogle da budu tema, ali, kažem opet, mi zaista se nismo bavili sada temom promene ustava. Možda ima nekih stvari koje bi svakako kako trebalo u budućnosti menjati, ali, kažem opet, mi smo se, što se tiče samog ustava, najviše bavili eventualnom promenom smanjenjem broja narodnih poslanika kao jednom od tema za promenu ustava. Ali, kažem, nije to tema. Dobro. Da. Kako Demokratska stranka gleda na to, pošto će, kažem, trebati ozbiljna većina u parlamentu? Pa i ja bih da se ne dovežem, ako dozvolite, mislim da je ova vlada pokazala da su te bolne promene već nastupile, da danas u Srbiji, nažalost, niko ne može da kaže da bolje živi nego pre 2 godine. Oni koji su zaposleni u takozvanom državnom aparatu, lekari, profesori, oficiri, naučnici su ovih dana imali priliku da dobiju svoj listić na kojem im je naplaćen taj poseban porez koga zovu solidarni, kojim se oduzima njima praktično 12. plata i mislim da će to biti glavni motiv i na ovim izborima. Ono što je najvažnije, to je da pokušamo da obezbedimo građanima Srbije bolju perspektivu u našoj zemlji i da, drago mi je da će napokon ekonomija, privreda biti glavne teme ovog izbornog ciklusa. Također mislim da ustav nije, da kažem, glavni prioritetni cilj, ali treba i on da se modernizuje, da se menja. Ustav koji je donešen 2006. godine, donešen je u jednim veoma teškim uslovima, u teškim okolnostima, na način koji nije primeren. Tadašnja vlada je radila praktično 2 noći i 2 dana na tom ustavu, odnosno donošenje 2 noći, 2 dana i 1 noć. Sve to implicira da taj ustav nije dobar i mislim da on mora da se menja svakako, ali, kažem, nije to prioritetni cilj niti ovih izbora, niti buduće vlade, ja lično verujem u to. Gospodine Pastor, možda sam najviše zbog vas postavio ovo pitanje. Da li će Savez vojvođanskih Mađara insistirati na promenu ustava? Pa ne mislim da ćemo mi biti u prilici ili u poziciji da insistiramo na promeni ustava, ali svakako smatramo da bi trebalo menjati određene delove ustava, ali to ne bi trebalo raditi na način kako je to rađeno od 2006. godine. Znači, mi smo za pokretanje jedne široke, javne i stručne rasprave o reviziji ustava i ja se nadam da će biti prilike za to u narednom mandatnom periodu. Inače, mislim da će sledeći mandat trajati 4 godine, da će biti prilike za razne reforme. Ja ne volim inače tu reč, pošto je dosta potrošena i izlizana prethodnih godina i prethodnih decenija, ali je evidentno da će se menjati i sistem socijalnog osiguranja, i zakon o radu, i sistem poljoprivrednih subvencija, a pored svega toga mislimo da bi trebalo ozbiljno povesti raspravu i o ustavnim promenama i u vezi pitanja autonomne pokrajine Vojvodine i položaja Vojvodine unutar Srbije i dela ustava o ljudskim i manjinskim pravima i dela u vezi
odnose između domaćeg i međunarodnog zakonodavstva i pozicije interpelacije i raznih drugih instituta parlamentarnog prava, tako da mislim da ima razloga za promjenu Ustava. Ako dozvolite, samo vidim da ste hteli da mi date reč, ali prosto sačekala sam da gospodin Pastor kaže nešto na ovu temu. Ja bih morala da odgovorim na ovo što je gospodin Šutanovac rekao oko solidarnog poreza, dakle zaista osjećam potrebu. Dakle, solidarni porez jeste jedna restriktivna mera koja je imala za cilj da utiče na smanjenje budžetskog deficita, ali isto tako u javnom sektoru, dakle nisu samo profesori, lekari, nego i državna administracija. Nažalost, plate profesora i lekara su u rasponu od 60 do 100.000, pa čak i redovni profesori na fakultetima nemaju više od 100.000 dinara i zapravo njihove plate su najmanje oporezovane. Naravno da to pogađa i naravno da je to loše. Najveće plate su plate one koje su projektovane za vreme vladavine Demokratske stranke u javnim preduzećima, koje znatno premašuju iznose od 100.000 dinara i one su zapravo najviše, dakle, pozicije u državnim preduzećima, direktora, menadžmenta su zapravo one koje su najviše pogađane na ovim i ja mislim da je to pravedno. To, dakle, ne želim da kažem da ne osjećaju na sopstvenoj koži i u odnosu na lični budžet i svi ostali, dakle, građani, kako mi kažemo, srednje klase koja je najbrojnija, dakle, intelektualci, naravno da smo svesni toga, ali se gledalo da u toj meri se uzme upravo taj princip da su najviše plate upravo plate, što je zaista nonsens i u situaciju u kojoj je Srbija besmisleno, koje su u državnim preduzećima, dakle, u javnim kompanijama. Mislim da su oni najviše pogođeni. Tako da ne bih, samo prosite, dakle ne bih voljela tu vrstu demagogije da su upravo plate profesora, lekara i zaposlenih u tim domenima javnog sektora najviše. Ne, one su između 60 i 100.000, na njih se jedna poreska osnovica primenjuje, sve preko 100.000 je jedna druga, dakle drugi nivo poreske, dakle poreskog obračuna, tako da u svakom slučaju to jeste teška mera, mi smo svesni te činjenice, to je nepopularna mera i zaista ne mislim da bi trebalo oceniti spremnost da ako moramo da smanjujemo budžet, to je negde na godišnjem nivou oko 100 miliona, ta sredstva idu za smanjenje budžetskog deficita i ta sredstva bi trebalo da se uposle za razvijenje i podsticaj, dakle, preduzetništva, malih i srednjih preduzeća, da pomognemo ljudima da ne traže posao samo u javnom sektoru, koji će biti sigurno na udaru reformi nakon izbora. Dakle, to je pojašnjenje koje mislim da ipak ima smisla. Sad bih ja trebalo imam pravo repliku. Naravno, samo jedno potpitanje, koliko je onda rizično da dođe do, ajde da to nazovemo, odliv mozgova, znači kad pričamo o lekarima, o profesorima i tako da. Odliv mozgova se, nažalost, dešava u Srbiji, vi ste sigurno svesni toga, već jako dugo, više od deceniju i po, ako ne i dve. Pa, znate kako, sa jedne strane, svakako da to nije nešto što stimuliše ljude kada gledaju svoj pojedinačni interes. Ali ako mi zaista hoćemo da i naša deca i generacije koje dolaze žive u uređenoj državi, gde će moći od svoje plate da plate i porez, i struju, i sve ono što su danas zaista opterećenja, jer mi znamo koliko građani teško žive, onda mislim da je jedna spremnost, kolektivna spremnost na ponekad i neku žrtvu u jednom kratkom, nadam se, periodu ipak ima smisla. Pa, nije to demagogija, to je činjenica. I naprosto da je vlada imala sluha i da je slušala Demokratsku stranku, ne bi dala na takav zakon. Profesori koji imaju platu od 100.000 dinara rade na univerzitetu, praktično jednu platu će dobiti manje ove godine. I ne samo profesori. I nije uključena samo osnovna plata, već i dopunski rad i sve ono što ljudi rade praktično se sabira i oduzima se 20% u rasponu od 60 do 100.000, a preko 100.000 25%. Znači, praktično svi lekari koji rade u Srbiji, naučnici, oficiri, naglašavam isto tako, imaće platu jednu manju u ovoj godini, odnosno primaće 11 plata. Ono što je mnogo veći problem je taj što čujemo da postoje budžetski deficit u situaciji u kojoj je vlada jedinu reformu koju je sprovela, to je poreska reforma i to je jedna katastrofalna reforma, u kojoj smo povećali PDV za 11%, povećali porez na dobit za 50%, uveli solidarni porez, država se uzajmila za oko 5 milijardi evra za godinu i po dana i dalje imamo budžetski deficit i još veću budžetsku rupu, što znači da je očigledno poreska politika loša, da se vodi na jedan loš način i da se ne prepoznaju interesi građana Srbije, niti oni koji treba da pune budžet. Podsećam, te plate su bile tolike i pre dve godine, kad je PDV bio 18%, a ne 20%, kad je porez na dobit bio 10%, a ne 15%. Znači, mi smo u tom periodu koji je bio period velike recesije u cijeloj EU,
uspeli da održavamo te plate. Danas kada Evropska unija i sve zemlje Evrope izlaze iz recesije i kreće, da kažem, privredni boljitak, u našoj zemlji se kreće sa negativnim trendom. Mi po prvi put u 2013. godini imamo pad životnog standarda od 2000. godine. I to je statistički podatak koji je egzaktan. I sad bili mi ljuti na one koji imaju velike plate i to je pitanje da li u javnim preduzećima tolike plate treba da budu. Znači, ako je cena rada lekara ta što gospodin Bajatović ima ne znam koliko desetina hiljada evra, onda je to moglo da se oporezuje na drugi način. Ili s druge strane, ako imamo situaciju da ne znam koliko desetina hiljada ljudi je vezano za Srpsku železnicu, a plata direktora Srpske železnice je nekih desetak puta manja od plate recimo direktora Air Srbije, koji ima mnogo, mnogo manje zaposlenih i mnogo manje konzumenata njihovih usluga. Znači, to je sve moglo da se analizira, da se napravi jedan zakon koji bi bio, da kažem, fair i pošten, a ne da se danas dešava da lekari u Srbiji... Šta znači fair i pošten? Pa ne možemo da, znači šta, ako je neko studirao... Ako je neko studirao... Javne preduzećima smanjiti više... Naravno, naravno. I to je ista stvar. Znači, javne preduzeće nisu sva u istoj situaciji. Postoje javne preduzeće koje su na tržištu, razumete, koje su na tržištu i nisu ekskluzivci, nisu monopolisti. I postoje javna preduzeća koji su monopolisti. Ako dozvolite, molim vas, pa teško je da dozvolimo da nam drže lekciju predstavnici, oprostite, molim vas, demokratske stranke, za vreme koje je, dakle, 400.000 radnih mesta nestalo u periodu 2008. do 2012. godine. Zaista ne mogu da slušam lekcije od strane, dakle, demokratske stranke, koja je zaista ogroman broj, armiju nezaposlenih i u Vojvodini. Ne zaboravite da danas Vojvodina ima veću stopu nezaposlenosti nego Šumadija, što mislim da je poražavajući podatak. Dakle, to je apsolutna istina. Dakle, od 2008. do 2012. 400.000 radnih mesta u Srbiji je ugašeno. Javni dug jeste povećan, gospodin Šutanovac je u pravu, za nekih pet skoro milijardi koje mi moramo da plaćamo. Evra. Da, koje mi moramo da plaćamo zahvaljujući tome što ste se zaduživali po nenormalno visokim kamatnim stopama od 8,3 do 8,4%, a znate, u proseku u Evropi su kamate, koliko ja znam, vi me ispravite, oko 2,3 do 2,5%. Ova država će preuzeti sve obaveze, čak i od tako neodgovorne vlade, kakva je bila demokratska stranka. Mi moramo da poštojemo, da bi građani poštovali državu. Evo, ja ću završiti, samo da odgovorim ili vi završite. Dakle, evo, završavam u jednoj rečenici, izvinjavam se. Dakle, ova država mora svojim primjerom da pokaže da i građani, ako tražimo da građani poštuju državu, plaćaju svoje obaveze i plaćaju sve ono što državi treba. Država mora također da poštuje svoje obaveze, pa makar i od tako neodgovorne vlade koja se na taj način zaduživala, i to će se raditi. I samo još jedna rečenica, a to je da oko budžetskog deficita, tačno je, mi jesmo u deficitu, ali 2012. on iznosio 191 milijardu, 2013. 155. Počeli smo da smanjujemo. To nije sjajna vest, ali je svakako dobra vest. Znači, molim vas, znači, Srbija je do 2012. godine dugovala 15 milijardi evra. Umeđu vremenu se zadužila još 5. Ako smo tih 5 milijardi uzeli da bi vratili stari dug, onda bi opet ostali na 15. Ne bi se digli na 20. Tako da priča koja se govori o tome... Pa kamatne stope svakako nisu... Dakle, ekonomska kategorija. Želim da razgovaramo, ali argumentovano, ne upadavamo u reč ni jednom. Da, nema problema, izvolite. Znači, dugovali smo 15, sad dugujemo 20. Imali smo ovaj deficit, kao što je rekla gospođa Joksimović, ali ne računamo, smo 11% povećali prihod po odnosu poreza na PDV-a ili poreza na dohodak. Znači, država više uzima od građana, budžetska rupa je gotovo identična. Zbog čega, kako je to moguće? Ja moram onako da upozorim da kada se krenu te visoke ekonomske diskusije, prosječan gledalac se u tome ne snalazi. Možda je jedina potpuno jasna rečenica bila vaša da se u Vojvodini, što kaže, lošije živi nego u Šumadiji. Što je potpuno netačno. To je zaista... Imamo predstavnika stranke koja je na vlasti u Vojvodini. Možda ja mislim da je Vojvodina svih ovih godina, i odmah se moramo vratiti na tu staru priču, Vojvodini se uzimaju sredstva svih ovih godina od donošenja Ustava. Jedino je što je paradoks možda i što je čudno ovako izgovoriti i čuti podatak, vlada Vojislava Koštunice prvi i poslednji put ispoštovao tu ustavnu odredbu 7% i o 3/7 za kapitalna ulaganja. Vlada Vojvodine se trudila svih ovih godina da ulaže u infrastrukturu, da stvara nova radna mesta, ali je to izuzetno, izuzetno teško u uslovima
kada je samo od 2008. godine iz čepova svih građana Vojvodine uzeto oko milijarda evra. Znači, to je jednostavno, to je jedna enormna cifra, ali ako saberete iz godine u godinu koliko je sredstava manje dobila Vojvodina nego što je trebala po ustavu da dobije, onda dolazimo na tu cifru i onda nije ni čudo što postoje lokalne samouprave u Vojvodini i ne jedna ili ne dve u kojima se lošije živi nego u centralnoj Srbiji. E sad, pitanje za vas političke prirode. Vi ste dugi niz godina unazad, uglavnom se posvađate sa koalicionim partnerima ili onim koga podržavate kad je budžet na dnevnom redu Narodne skupštine. Upravo sa tom tezom. Kad je budžet u pitanju, svi su vladi svađamo. Nemojte misliti da to postoji neka... Dobro, ovo nije u parlamentu, ovo je bilo interesantnije. Znate, ali ovo nije budžetsko pitanje. Ovo je jedno civilizacijsko pitanje i pitanje toga da li mi želimo i možemo, da li smo sposobni da poštujemo sopstveni najviši pravni akt. Ali što mi se onda prelomilo da kažete sad, ako sam ja dobro razumeo izjavu i mi ispravite, da ste ovog puta spremni da učestvujete u vlasti posle izbora? Da, mi smo rekli da smo spremni da učestvujemo u vlasti. Do sada niste pokazivali tu spremnost, govorili ste mi smo regionalna stranka, ne želimo u republičku vlast. Pokazivali smo tu spremnost i kad je premijer bio gospodin Cvetković i tada smo bili deo vladajuće većine. Sada u ovom mandatu nismo bili deo vladajuće većine, nego smo bili u opoziciji i realizovali smo određene prioritete bez obzira što smo bili u opoziciji. Ja bih želeo da spomenem tu samo dva naša cilja koje smo... Samo jedno preciziranje, izvinjam se, u vladajućoj većini ili u vlasti? Mi smo bili deo vladajuće većine. A sada, nakon izbora, da li ste za vladajuću većinu ili ste za ulazak u vlast? Prvo, mi bismo želeli da zadržimo ovaj broj mandata koji trenutno imamo, to je 5. Ako to bude tako, jer svi govore o vladi, a da još nisu ni poslaničke mandate zaslužili i dobili od građana. Znači, prvo želimo da sačuvamo našu poslaničku grupu, to je da imamo najmanje 5 narodnih poslanika. Nadamo se da je to realno. I ako se budemo dogovorili sa novom vladajućom većinom, onda mi želimo da budemo deo te parlamentarne većine i ne isključujemo mogućnost da učestvujemo u radu vlade na nivou državnih sekretara. Ne želimo da dobijemo fotelje ni ministarske, ni fotelju potpredsjednika vlade ili tako slično, ali smatramo da će sljedeći mandat trajati 4 godine, da će biti korenitih promjena. Jednostavno, mi želimo u tome da učestvujemo, mi želimo da zastupamo interese onih ljudi koji će za nas glasati. Dolaze pregovori sa Evropskom unijom, dolazi reforma radnog zakonodavstva, dolazi reforma penzionog sistema, dolazi reforma zdravstvenog sistema, ili se barem nadamo da će tako biti. I ako će tako biti, onda mi ne želimo da sedimo skrštenih ruku i da kažemo evo vi rešavajte kako mislite da je najbolje, a mi ćemo sve to da trpimo. Ne, mi želimo da u tome učestvujemo, da damo aktivan doprinos, ako se budemo dogovorili sa vladajućom većinom, da neki naši prioriteti budu deo programa nove vlade Srbije. Upravo ste ih izneli. Kažite ovako, nije nikakva tajna da se očekuje da će Srpska napredna stranka biti ta koja formuliše vladu. Kažem, možda je to malo prejudiciranje, ali nametnuće se takvo istraživanje. Ja se sjećam pre poslednjih izbora, gospodin Nikolić, koji je još bio na čelu Srpske napredne stranke, čak i javno rekao da nudi Savezničkih Mađara, čak i mesto ministra policije i tako dalje za učešće u vlasti. Kako danas gledate na takvo partnerstvo? Pa evo, pažljivo sam slušala gospodina Pastora i zaista ne želeći da prosto na bilo koji način sad ja držim lekcije o strankama nacionalnih manjina, reći ću samo prosto jedno viđenje da je zaista dobro za stranke nacionalnih manjina, posebno ozbiljne stranke kao što je Savez Vojvođanskih Mađara, da učestvuju u vlasti. Dakle, ukoliko ne postoje neka bitna programska ili ideološka razlikovanja koja bi to potpuno onemogućila. Mi smo potpuno kao stranka spremni i otvoreni da sarađujemo sa zaista svim manjinskim strankama koje predstavljaju i dovoljno su reprezentativne da predstavljaju interese i potrebe tih manjinskih zajednica. Na nivou, recimo, državnih sekretara. Dakle, uvek govorimo o postizbornim koalicijama nakon izbora, naravno, i kad vidimo rezultate. Dobro, izvinjam se, ako kažete da će 1. maja biti vlada, pretpostavka je da imate neke projekcije. Dobro, znate kako, ali nije više stvar samo i naših rezultata.
stvari i rezultata drugih stranaka. Tako da u tom smislu ja govorim o tome da ćemo nakon izbora razgovarati, a svakako da je Srpska napredna stranka apsolutno spremna da sa svim relevantnim manjinskim strankama, do sada smo imali jednu korektnu saradnju sa Savezom vojvođanskih Mađara i zaista ne vidim razlog da ukoliko ti rezultati budu dobri ne razgovaramo na tom nivou, to svakako. Gospodine Šutanovac, Demokratska stranka je jedna od retkih koja je unapred rekla da neće sarađivati sa Srpskom naprednom strankom. Pa ja slušam sada kako vi govorite o istraživanjima koja su pokazala da će Srpska napredna stranka voditi buduću vladu. Sećam se negde otprilike 5-6 dana pred 20. maj 2012. godine neki su slavili da kako je Boris Tadić pobedio na tim izborima. Sačekajmo mi 17. odnosno 16. uveče pa ćemo vidjeti ko će voditi buduću vladu. Ali želim da zarad istine kažem par stvari ako mi dozvolite, a tiču se Vojvodine. Znači, Vojvodina je danas jedini deo da ima više zaposlenika u proizvodnji nego u neproizvodnom sektoru. Jedini deo u Srbiji. Učešće u izvozu iz Srbije je preko 37% iz Vojvodine. U uvozu učestvuju sa 30%, znači imaju suficit. U Vojvodini ima 230 stranih kompanija koje zapošljavaju 63.000 radnika, od čega 45% investicija stranih u Srbiju je došlo upravo u Vojvodinu. I sve to za vreme vođenja od strane Demokratske stranke, odnosno gospodina Bojana Pajtića, koji je od Vojvodine napravio regiju u kojoj cijela Evropa želi da investira i na kraju krajeva Vojvodina je dobila nagradu kao jedna od najboljih regija u Evropi za strane investicije. Znači, stanje u Vojvodini nije loše kao što želi da se prikaže. Vojvodina je u mandatu rukovođenja gospodina Pajtića dosta izgrađena. Potpuno se slažem da postoji problem sa tih 7% transfera koje treba da se vrati Vojvodini. Međutim, problem je što je jedan deo transfera koji treba se vrati lokalnim samoupravama i užoj Srbiji, da kažem, nije išao, jer nije bilo priliva. Danas bi taj 7% trebalo i morao da ima u 2015. Dobro, ovo je ustavna kategorija. Ne znam, ali kažem, ako nema novca, ali danas u 2013. i 14. godini, kada smo se pozajmili 5 milijardi za godinu dana, to je moralo da postoji. To je moralo da se vrati. Ja ne znam na koji način mislite da sarađujete u budućoj vladi, koja vam je ideja, ali volio bih da čujete šta je to što podržava tu reformu. Šta bi to bilo dobro za Savez vojvođanskih Mađara ili građana Vojvodine, što bi se našlo na dnevnom redu i vi dali podršku. Samo učešće u reformama je nešto drugo. I za mene, da vam kažem pravo, reforme nisu izlizana reč, naprotiv, mi smo uradili reforme, vi ste to podržavali u parlamentu Srbije koje smo uradili u sistemu odbrane i drago mi je da je sve vreme to podržavao iskreno, jer smo napravili suštinske reforme. Što se tiče tih famoznih 7%, kao što sam rekao, Vojvodina nije dobijala ta sredstva ni u vreme vašeg mandata, odnosno mandata gospodina Cvetkovića. I problem je u tome što se taj nedostatak nagomilava iz godine u godinu i sada imamo rupu od milijardu evra. Sad zamislite šta bi gospodin Pajtić mogao da uradi da je Vojvodina dobila ta sredstva od 2008. godine pa do danas. Koliko bi bio udeo izvoza Vojvodine u izvozu Republike Srbije, koliko bismo imali radnih mesta tu u Vojvodini, koliko bismo mogli da izgradimo kilometara, ne znam, vodovodne, kanalizacione mreže i tako dalje. Ono što mi želimo, tako je, ono što mi želimo da promenimo jeste mentalitet koji govori o tome da ako mi tražimo nešto za neku vojvođansku opštinu, a to je bilo tako i za vreme mandata gospodina Dačića, to je bilo tako i u vreme gospodina Cvetkovića, pa onda nam se kaže imate vi tamo Razvojnu banku Vojvodine, imate vladu Vojvodine, imate vi tamo vaše lokalne samouprave, pa rešavajte. Ako Vojvođani plaćaju porez, najmanje u meri u kojoj to plaćaju, ne znam, Kragujevčani, Vranjanci i tako dalje, onda mislim da mi Vojvođani, građani Vojvodine i Srbije zaslužujemo da iz budžetskih sredstava Republike Srbije finansiraju određeni projekti. Ako mi budemo deo vladajuće većine, onda ćemo insistirati na tome da se dogovorimo koji su ti projekti lokalnih samouprava u Vojvodini koje se moraju finansirati. Kako su vam, izvinjam se, dosadašnje iskustva sa Srpskom naprednom strankom i sa Dačićem u krajnjem slučaju? Pa znate kako, mi smo sada trenutno u opoziciji i iz opozicije vi ne možete tražiti podršku za određene razvojne projekte jer opozicija nije u mogućnosti da to traži, a da se to ispoštuje. Zbog toga sam rekao, ako se mi budemo dogovorili, onda postoji šansa da mi budemo deo te vladajuće većine. Što se tiče reformi, jeste, mi smo podržavali reforme u sferi odbrane. Gospodin Šutanovac je bio ministar odbrane i mislim, ja lično i stranka misli, i mi smo to rekli u parlamentu u to vreme, da je on uradio veliki posao i to uopšte nije sporno. Ali isto tako, reforme
zdravstvenog osiguranja, penzionog osiguranja, privrednih tema, radnog zakonodavstva. To su sve teme za čije rešavanje nije bilo hrabrosti od 2003. godine. Ja mislim da ukoliko će nova vladajuća većina imati jednu masivnu većinu u parlamentu od 150, 160, možda i više poslanika, onda je moguće te reforme završiti, odnosno ne završiti, nego započeti tačnije, i mi želimo u tim procesima da učestvujemo, a ne želimo da budemo samo nemi posmatrači. Ako mi želimo da obezbedimo sredstva za određene projekte, ako mi želimo da zastupamo interese Vojvođana i vojvođanskih Mađara, onda mi moramo da budemo aktivni učesnici tih reformskih procesa. Ako mogu samo pre vašeg pitanja vrlo kratko da na par tema koje su pokrenute u jednoj rečenici. Može, samo ja se izvinjavam da kratko, samo zapalo mi je nekada, zaparalo mi je ulogu. Svojim pastor je rekao da iz aspekta opozicije ne mogu da proguraju ni projekte, ni ideje. Pa to je bilo uvek tako u Srbiji. Pa dobro, to je jedna stvar, dakle, znate kako, ipak na kraju oni koji su u vladi imaju i odgovornost da čuju, naravno, uvek opoziciju, to je činjenica, i ja zaista ne mislim da ova vlada nije čula opoziciju u nekim stvarima oko kojih je postojao možda i konsenzus i koje su zaista od vitalnog državnog interesa, posebno kada je u pitanju bio evropski put Srbije, dakle ono što se radilo na polju evrointegracija. Tako da, naravno da opozicija nosi jednu drugačiju korektivnu ulogu, ali je zaista odgovornost vlade i vlasti, i ja zaista verujem da Srpska napredna stranka je do sad to pokazala, i očekujem da i u budućnosti za svaku racionalnu i razumnu da dobrobit Srbije ideju ili platformu ili program koji pokaže opozicija, sigurno će imati sluha. Mislim, to je prosto princip koji na kraju građani... Pa dobro, vi ste postavili pitanje jedno uopšteno i ja na takvo pitanje mogu i da vam dam takav odgovor. Ali ono što bih želala samo da kažem oko situacije u Vojvodini. Naravno da ja ne mislim da je Vojvodina u najgorem mogućem položaju u odnosu na ostatak Srbije. I ne daj Bože da je tako. Vojvodina je uvek bila napredniji deo Srbije i prosto trebalo je uvek da bude, i nadam se da će i biti, motor razvoja ukupne srpske privrede. Dakle, to nijednog trenutka se ne dovodi u pitanje. Ja zaista smatram da je pogrešnim i zaista brojnim zloupotrebama u vođenju od strane pokrajinske vlasti došlo u situaciju da nije tako dobro stanje koliko bi moglo da bude. Dakle, to je teza koju ja večeras promovišem. Naravno, dopuštam da diskutujemo oko toga, da iznesemo argumente. A koje zloupotrebe? Dakle, zloupotrebe, pa evo, ako krenemo od Razvojne banke Vojvodine, od fondova koji su se jedan za drugim, pokrajinskih fondova koji su se gasili da bi se bukvalno zametnuli tragovi kapitalu koji je nestajao, od korupcije u zdravstvenom... Molim vas, gospodine Šutanovac. Dakle, vlada Bojana... Ja nisam ni policajac, ni tužilac. Ja živim u Srbiji. Vi izgleda ne živite u Srbiji ili nemate osjećaj kako se u Srbiji živi. Vi izgleda ne vidite stvari koje se u Srbiji dešavaju. Svaki građanin Vojvodine, ako je objektivan i ako je na svoj, a dosta ih je na svojoj koži osetilo, će vam reći kakve su se stvari... Srbija je mala zemlja. Znate, nije to sad velika tajna i ne moram ja da budem ni policajac, ni tužilac. Nadležni organi će svakako raditi svoj posao, ali ne možete svakako da mi zabranite da iznesem ni stav stranke, ni sopstveni stav. Ne, ja sam upravo navela nekoliko zaista korupcionaških afera koje su se između ostalog i otvorile. Da, klinički centar, tako je, klinički centar. A gde se otvorio? Da, pa evo, otvorit će se verovatno. A vi otvarate to ovde sada. A znate šta, da vam kažem, jel vi imate problem sa tim da se iznese sumnja? Je li to problem? Je li to demokratska Srbija za koju se vi založete? Ne, to je jedna demagogija. Vi koristite optužujući ljude koji su radili svoj posao dosta kvalitetno. Dakle, ja nikoga nisam optužila. Ne, ja sam rekla da je to sigurna afera koja će se otvoriti, i to će vam reći svaki građanin Vojvodine koji je koristio sigurno zdravstvene usluge. Dakle, i video šta se tamo radi. I to je afera čega? Čija afera? Molim? Čija afera to? Onoga koji danas nema legitimitet u, dakle, pokrajini, Bojana Pajtića i demokratske stranke. E, legitimitet se gospodine Šutanovac dobija na izborima. Svojevremeno je gospodin Pajtić, koliko ja znam, bio perjanica Borisa Tadića u Vojvodini. U međuvremenu, Boris Tadić je osnovao, napustio demokratsku stranku i osnovao, koliko sam ja informisan, na drugu stranku. Pitam se samo, da li bi građani Vojvodine danas glasili na isti način i u istoj meri za gospodina Pajtića i dali mu i podršku i legitimitet kakav je svojevremeno dobio. Legitimitet vlada dobija u parlamentu. Dakle, neustavne odredbe statuta, kako je Ustavni sud proglasio, koje su bile jedna od glavnih aduta Bojana Pajtića u predizbornoj kampanji, ako se sećate, a sećate se,
kao i zakon o nadležnostima. Dakle, ipak ne možemo da diskutujemo o odluci Ustavnog suda. Su se pokazale neosnovane. Dakle, korišćeno je u svrhu kampanje. Ispostavilo se da to nije u redu, da nije u skladu sa Ustavom. Naravno da treba naći način da se uskladi sa odredbama Ustava, dakle, i statut Vojvodine, i da se ne ide na redukovanje prava, dakle, građana Vojvodine da imaju svoju autonomiju. To je nešto što je nesporno. Ali se svakako harmonizacija mora naći nakon ovakve odluke Ustavnog suda, za koju ponovo podsjećam i bio jedan od glavnih argumenata u kampanji gospodina Pajtića. Tada perjanice jedne, čini mi se, danas druge stranke. A kako komentarišete kad spominjete poštovanje Ustava, čime smo počeli ovu emisiju, što ni jedna vlada, ni važeća, ni tehnička, ni prošla, nije ispoštovala Ustav u onom delu zakona o finansiranju nadležnosti? Pa evo, i gospodin Šutanović je bio deo u prethodnoj vladi. Ja zaista, evo, odmah ću vam reći, zaista smatramo da treba svakako usaglasiti i statut i svakako da treba Vojvodini dati ono što joj, dakle, po zakonu pripada. I ja mislim da Srpska napredna stranka u svakom slučaju će na konstruktivan način, nikada ne redukujući autonomiju Vojvodine i prava građana Vojvodine da imaju svoja, dakle, zakonom data prava da redukuje. U to sam apsolutno siguran i to mogu otvoreno da kažem. Ako dozvolite, znači pod vođstvom Bojana Pajtića vlada pokrajine autonomne pokrajine Vojvodina je izgradila najbolji klinički centar u ovom delu Evrope na prostoru 9000 metara kvadratnih koji koriste svi građani Vojvodine i treba da bude ponos upravo Novog Sada i Vojvodine. I problem je što gospode iz Srpske napredne stranke nemaju delove za sebe za ovih godinu i po dana, nisu izgradili ni jedan metar puta, ne mogu da pokažu na jednu zgradu koja je urađena u to vreme. I zato im smeta most u Beogradu, zato im smeta klinički centar u Novom Sadu. 7 klinika kliničkog centra takođe izgrađeno, 5 zdravstvenih instituta, 8 specijalnih bolnica, 3 bolnice, 8 ambulanti, 2 zdravstvena centra, 8 domova zdravlja, 6 banja, 9 industrijskih zona, 4 industrijskih parka i tako dalje, 370 km puteva van naseljenih mesta. I to je nešto što ne može niko da odnese. Znači, možemo danas da pričamo o tabloidnoj Srbiji, o nastavljivim tabloidima koji se pakuju na ovaj način na koji je gospođa malo prezentovala i radila u tim medijima koji su to radili i pre nego što su došli u poziciju vlasti, ali ovo je činjenica. Građani Vojvodine treba da znaju ako postoji razlog da danas lošije žive, to je zato što je ova vlada dovela paora, da ne kažem seljaka, iz Vojvodine na rub egzistencije. Kako? Tako što su svi proizvodi koje proizvode seljaci na prostoru Vojvodine u prošloj godini bili dramatično jeftiniji nego što su bili godinama pre toga, subvencije su bile manje. Repromaterijal je bio skupi 30%, gorivo poskupilo oko 10%, a cena žita, kukuruza i suncokreta su bile dramatično manje nego 2011. odnosno 2012. godine. I to je razlog pada privrednih aktivnosti u Vojvodini, to je razlog pada prihoda finansijskog i to je razlog pada životnog standarda u Vojvodini, koji je inače u celoj Srbiji u dramatičnom opadanju. A što Demokratska stranka dok je imala mogućnost da kroz republičku vladu recimo više investira u Bojana Pajtića, koje kažete da je postigao fenomenalne rezultate, nije više investirala? Čuli smo malo čas od gospodina Pastora. Ako govorimo o agraru, ako govorimo o zakonu o finansiranju nadležnosti, da li se u vladi pričalo o tome, vi ste bili da li se pričalo o tome? Da li je bilo onako, ajde im damo zakon ili da im ne damo ili nema para da im damo i kako? Prisustvovao više puta kada je gospodin Pajtić onako dosta ljutito tražio da se to ispoštuje. Nažalost, tog novca tada nije bilo. Svi smo tražili da se ispoštuje 2,14% za vojsku kojih nije bilo. Mi smo funkcionisali u vremenu najveće svjetske ekonomske krize i uspjeli smo da održimo sistem bez da uzimamo novac i lekarima i oficirima. Znači, ako dobro razumem razlog zašto nije Ustav ispoštovan jer nije bilo para da se ispoštuje? Naprosto nije bilo novac, da vas ne lažem. Znači, to je da bi funkcionisao sistem, neophodna je jedna suma novca, nakon toga ono što treba da se dalje da, toga nije bilo. I kažem vam, kao neko ko ima potpuno razumevanje, bio sam vrlo često prisutan kada je Bojan Pajtić tražio da se to ispoštuje, ali naprosto novca nije bilo. Isto kao što nije bilo novca ni za sistem odbrane koji smo mi imali uvek predviđen da bude koliki u četvorogodišnjem planu i nikad nije bio ispoštovan u meri. Ali je i tada, i nije to mnogo različito, ni sada bilo dosta novca za stotinak agencija ili... Da, evo ja ću vam reći, prvo jedan mali prilog oko zdravstvenog sistema, gde između ostalog ustanova Kamenica 2, koja je prošla brojne prepravke tokom projekcije kako treba da bude završena i kad treba da bude završena, pa između ostalog trebalo je prvo da bude završena, ajde recimo u februaru 2008. podatak je cena od 16,1 milion evra, procenjena vrednost u studiji izvodljivosti, a u startu je cena bila 20 miliona evra, da bi 2013. godine
godine iznosila 22 miliona evra. Dakle, ovde se ne radi o hiljadama ili stotinama hiljada dinara, ovde se radi o milionima evra. Toliko o načinu na koji je rađeno u jednom delu zdravstvenog sistema. Što se tiče agencija koje ste spomenuli, ova vlada je u prethodnom mandatu, ja se slažem nedovoljno, ukinula 19 agencija, ja sad ne mogu da vam kažem kojih, zaista nemam taj spisak u glavi, tako je, i to je ono što smo mi rekli, dakle, da zbog brojnih drugih političkih preduslova za ekonomske reforme, mi nismo uradili dovoljno u ekonomiji, zato tražimo pun mandat da se posvetimo ekonomskoj reformi. 19 agencija je ukinuta. Vidim da sam ja tu jedini koji nemaše nekim papirima i koji nije pripremljen na ovaj način za ovu emisiju. Ja tu neću... Ja tu neću baratiti raznim ciframa da ne bismo zbunili građane i gledalce. Ja bih samo rekao ono što sam već malo pre isto rekao, da je od 2008. godine milijarda evra uzeta iz džepova svih građana Vojvodine. Zamislite koliko kliničkih centara je Vojvodina mogla da završi od 2008. godine, da je Vojvodina dobila sva ona sredstva koje je trebala da dobije. I slažem se da je i vojska tražila više, a nije dobila. Jedina je razlika što vojska jeste ustavna kategorija, ali u ustavu ne piše koliko vojska treba da dobije iz republičkog budžeta sredstava. Ako mi želimo da budemo članica Evropske unije, a to smo želeli i pre 4 godine, to želimo i sada, ja se nadam da će to tako biti i u budućnosti, onda mi moramo da poštujemo načelo ustavnosti koji je jedan od stubova postojanja i funkcionisanja Evropske unije. Ako mi nismo spremni i nismo u mogućnosti da ispoštujemo sopstveni ustav, onda mi šaljemo u svet sliku o Srbiji kao neozbiljnoj državi koja ne poštuje, odnosno njena vlada ne poštuje sopstveni ustav. I mi smo u prošlom mandatu imali svakog decembra ubeđivanja da mi u Savezu Vojvođanskih Mađara ne umemo čitati, ne znamo protumačiti predlog budžeta, da smo protiv vlade, da smo u nekoj ne znam kakvoj koaliciji sa Srpskom naprednom strankom, pa se nakon izbora pre 2 godine ispostavilo da smo mi ostali u opoziciji, da nije bilo ni govora o bilo kakvom savezništvu sa Srpskom naprednom strankom. Mi smo jednostavno tražili samo ono što Vojvodini treba da, što Vojvodina treba da dobije po ustavu. Drugi problem jeste statut autonomne pokrajine Vojvodine. Taj tekst će biti vrlo skoro gotov u vidu nacrta. Ja se nadam da će biti mogućnosti da će Demokratska stranka obezbediti većinu u Skupštini autonomne pokrajine Vojvodine da se formuliše predlog statuta Vojvodine i da će jedan od prvih poslova novoformirane Narodne skupštine Srbije biti potvrđivanje tog teksta statuta da bismo izbegli situaciju... To je onih čuvenih 6 meseci koji su predviđeni odlukom Ustavnog suda. Da bismo, jeste, i da bismo izbegli situaciju nastanka jedne ogromne rupe u pravnom sistemu Republike Srbije, znači ne autonomne pokrajine Vojvodine, nego Republike Srbije. Sa treće strane, trebalo bi doneti napokon zakon o finansiranju autonomne pokrajine Vojvodine, trebalo bi početi sa sprovođenjem zakona o javnoj svojini i to su sve neke teme, trebalo bi izmeniti zakon o nadležnostima autonomne pokrajine Vojvodine i sve to bi trebalo uraditi u paketu i to će sigurno biti tema za koju smo mi dosta vezani i koja će biti tema o kojoj želimo da razgovaramo i sa novom vladajućom koalicijom, jer vidimo da se niko ozbiljno tim temama jednostavno u parlamentu ne bavi i niko drugi to pitanje ne pokreće, kao što niko drugi nije ni pokretao ni tih 7%. Počela je Demokratska stranka kada je postala opoziciona stranka. Kada smo mi bili zajedno u vlasti od 2008. do 2012. onda smo slušali da Savez Vojvođanskih Mađara želi da destabiliše sistem, državu i tako dalje. A sad vidim da smo na istoj strani, ne tu u studiju, nego po 7%, što me iskreno raduje. A nije samo pitanje 7%. Ako dozvolite samo na sekundu, znači ova vlada je budžetom smanjila transfere lokalnim samoupravama za 2 milijarde dinara, agrarnom budžetu za 3 milijarde dinara, znači 5 milijarde dinara transfera koje treba da bude u najvećem delu upravo za Vojvodinu je smanjen budžetom sadašnjim. Da, a to je činjeno i u prošloj vladi, jeste. Ne, znači, prošla vlada je najveće subvencije, znači najveće subvencije u poljoprivredi koje su davane su u prošloj vladi, da budemo iskreni. Pa je došlo. Znači, ove 2 milijarde o kojima pričam, smanjenje o njima, znači smanjenje u odnosu na prošlu vladu. Znači, to je činjenično smanjenje.
druge strane, da se ne lažemo, znači, prošla vlada je radila u vremenu najveće svetske ekonomske krize. Ako poredite pre toga 2008, 2007, 2006, kad smo prodavali utvorene motore i tako dalje, to je potpuno jedno drugo vreme kada je, inače, investicije su u Srbiji bile veće zbog toga što je tada bilo mnogo više novca na svetskoj berzi. Znači, ne samo... Mislim da je tada poštovano tih čuvenih 7%. Ne, nije. Pa nije, ali ako jeste vlada gospodina Koštunice 2007. godine. U godine kad je prodata i... Jeste. Ne Mobtel, nego NIS. NIS, izvijem se. Nije prodat, nego je poklonjen Ruskoj federaciji, ali to sad nije tema. Nego je tema poljoprivreda, pošto je gospodin Šutanovac pokrenuo to pitanje. Pa pitajte bilo kog poljoprivrednog proizvodjača šta misli o Dušanu Petroviću kao ministru poljoprivrede. Ja znam da više niste u istoj stranci, ali je on bio ministar u vašoj vladi. I kada je on postao ministar poljoprivrede... Koga ste vi podržavali kao naš koalicijski partner. Tako je. I kada je on postao ministar poljoprivrede, onda je usred poljoprivredne sezone došao i rekao je, evo, dajemo subvencije samo do 30 hektara. To se jednostavno ne može uraditi u toku poljoprivredne... Bilo je protesta, razgovarali smo, izdejstvovali smo da to ne bude tako i da se vrati sve na staro. I zbog toga kažem da je bilo problema vezano za poljoprivredu i u prošloj vladi. I ono što je ključno za poljoprivredu, ako možemo o tome još dve rečenice da kažemo. Prvo, seljaci se kažnjavaju zbog toga što ne registruju nešto što se ne može registrovati. Tu mislim na neke priključne mašine, ali je to neka sitna tema. Znate, u Beogradu niko se sa tim ne bavi, a poljoprivredne proizvođače kažnjavaju policajci po Vojvodine i to mora da se izmeni još za vreme tehničke vlade, pošto neke pravilnice treba da se izmene. S druge strane, od poljoprivrednih proizvođača se očekuje da uplaćuju doprinose penzijskog i zdravstvenog osiguranja u visini od 90.000 dinara godišnje, iako imaju samo 1 hektar ili 2 hektara zemljišta. To znači da oni imaju 30.000 dinara prihoda godišnje, ako imaju 1 hektar zemljišta, a treba da uplate 90.000 doprinosa državi. To jednostavno nije humano, nije pravično i to je tema o kojoj treba razgovarati. Ajmo da sad tu zastanemo, to jesu životna pitanja. Naravno, što se tiče poljoprivrede, naravno da situacija nije dobra i to je, dakle, posledica i onoga što je ukupno stanje u privredi. Dakle, to je tema o kojoj se ne diskutuje. Što se tiče našeg programa sa kojim smo izašli u ovu kampanju, sigurno je da će se ići na veće subvencije poljoprivrednicima, na kredite sa grace periodom, dakle, na one povlastice koje će zaista omogućiti poljoprivrednim proizvođačima da mogu efikasnije da, dakle, i da rade i da stvaraju svoje proizvode i da budu koliko toliko i izvozno orijentisani, što je jako važno i u tom smislu obezbeđen je jedan kredit, nešto se malo o tome govorilo, od nekih 100 miliona evra od strane Ujedinjenih Arapskih Emirata za navodnjavanje. Već je nekih 20 da kažem delova Srbije pokriveno, dakle, pojedinih poljoprivrednih poseda, međutim očekuje se još 40 koji mogu da apliciraju za te kredite. Ja ne kažem da je to puno, ali to će svakako pomoći ljudima da poboljšaju i kvalitet svojih useva i zasada i da budu i konkurentniji. To je zaista naša šansa i mi ćemo svakako u narednom periodu, i mi smo zato postavili 4 cilja, dakle, poljoprivreda, IT sektor, privatno preduzetništvo, dakle, taj razvoj preduzetništva, dakle, to su te ključne grane, naravno, i izvolite, ne vidim da me pitate. Kako komentarišete ovo što je gospodin Pastor najavio kao jedan set zakona, pošto smo na Radio Televiziji Vojvodine i negde gledalci su uglavnom za taj deo takođe zainteresovani, taj čitav jedan set zakona koji se unazad godinama ne donosi, pa ni ova vlada ga nije donala, ni prošla, jedan set zakona koji nas Ustav obavezuje, čuli smo da nije bilo para se ispoštuje Ustav, verovatno ni sad nije nešto sjajno, hoće li biti, evo za sve troje pitanje, će li biti para da se ispoštuje Ustav? Ja očekujem, evo ja ću samo u jednoj rečenici da vam odgovorim, dakle, zaista, to nije samo set zakona, to je čitav niz potrebnih podzakonskih akata kojima će se regulisati između ostalog i pitanja javne svojine. To je nešto što je, dakle, dilema i direktno može da se odnosi na slučaj Vojvodine i to je ono što mislim da je gospodin Vučić pre nekoliko meseci i najavio. Ja očekujem da će to sigurno u setu zakona koji su najavljeni, koji se tiču ekonomije, dakle, neće biti možda deo tog seta zakona,
računa, ali svakako da do kraja godine ili početkom iduće moramo da rešavamo i ta pitanja. A govorite tu i o zakonu o finansiranju nadležnosti? Da, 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 i o tome. Ja sam razumela da ste me... ja sam vas razumela da ste postavili pitanje vezano za ovaj deo podzakonskih akata koji se odnosi na pitanja javne svojine koji je do sada prilično neusaglašen i gde ima problema. I o tome smo govorili. Ako vas nisam razumela, vi mi recite na šta ste mislili. Ja sam mislio konkretno na zakon o finansiranju nadležnosti, na korekciju statuta koja bi trebala po gospodinu Pastoru da prođe kao jedna od prvih odluka Narodne skupštine. Dobro, to će svakako morati da dođe. Ne, pa to će morati da dođe na dnevni red. Daleko, nisam vas ja razumela možda. Ili će se ići na varijantu da prođe tih 6 meseci i onda da se na bazi toga aktiviraju pokrajinski izbori prevremeni, što jeste cilj Srpske napredne stranke. Ali znate kako, vi vašim pitanjima sada zapravo dovodite me u situaciju da prebacimo fokus od onoga što je zapravo najznačajnije. To su prevremeni sada izbori na koje idemo. I u zavisnosti od toga kakva će većina nakon izbora biti formirana, ko će biti činioci te nove vlade i kakva će politička volja i politički dogovor da se naprave, u odnosu na to možemo i da vidimo kojom dinamikom će se rešavati i ovako važna pitanja koja je i gospodin Pastor pokrenuo i naravno neka druga pitanja o kojima smo govorili vezano i za poljoprivredu i za neki drugi set, dakle, ekonomskih zakona. Tako da mislim da ipak bi fokus trebalo da prebacimo sada na temu izbora. To je prosto, to je najvažnije. Ako dozvolite, pošto se bližemo kraju emisije, znači Demokratska stranka će, ukoliko bude u prilici da rukovodi budućom vladom, a ja verujem u to, optimista sam, ukinuti ovaj porez za koji smatramo da je zaista sraman, koji se odnosi na visoko obrazovani kadar koji radi u državnoj upravi. Uvešćemo zdravstveno osiguranje besplatno, primarno zdravstveno osiguranje. Smatramo da svi u Srbiji treba da imaju primarno zdravstveno osiguranje besplatno. Zbog čega? Zato što je potpuno neprirodno da oni koji ne rade imaju zdravstveno osiguranje, a oni koji rade, a poslodavci im ne uplaćuju, u RFZO nemaju, odnosno nemaju overene knjižice. To je nešto što ne može da postoji u budućnosti u Srbiji. Formirat ćemo fond za razvoj poljoprivrede, odnosno agrara, koji će omogućiti beskamatne kredite prema poljoprivrednicima i u Vojvodini i u Srbiji. U Vojvodini će preko Direkcije za robnu rezervu izraditi dovoljan broj silosa da možemo da kontrolišemo. Kako ćete ga puniti? Bez problema. Znači, 800.000 hektara zemlje obradive postoje u Srbiji koje su vlasništvo Republike. Formirat ćemo fond sa tih 800.000 hektara zemlje i on će biti taj aset koji ćemo davati kao kolateral za kredite koji će biti znatno manji od 100 miliona, znači nije toliko neophodno. Preko Direkcije za robne rezerve izradit ćemo dovoljan broj silosa kako u Vojvodini, tako hladnjača u Srbiji. Moćemo da kontrolišemo cenu proizvoda tako što ćemo jedne godine, ako je niska cena kao prošle godine, plaćati tu nisku cenu, čuvati robu godinu dana, prodavati kad je skuplja i razliku plaćati ponovo seljaku, znači vratiti mu taj njegov novac koji je on već zaradio, ali je izgubio zato što nije mogao da skladišti. I ono što je jako važno, u Srbiji, pored problema nezaposlenih, ogroman problem je problem niskih plata, odnosno neisplaćivanja punih plata od strane poslodavaca koji u jednom delu ili ne isplaćuju onoliko koliko ljudi zarade ili im isplaćuju koverti bez plaćanja penzionog i ovog drugog fonda zdravstvenog, čime zaobilaze punjenje tih dva fonda i ne može se uraditi reforma ni zdravstvenog fonda ni penzionog fonda ukoliko prihodna strana ne bude adekvatna, ukoliko ne bude mogla da se, znači, prihodna strana popuni taj fond. Cela politika ove vlade oko stezanja kaiša je jedna promašena politika, pokazala se na terenu, nije donela boljitak nikome danas u Srbiji. Na kraju krajeva ova vlada se samo raspustila zato što je bila neefikasna i neuspešna. Ova vlada je dala obećanja i u samoj kampanji su davali obećanja i nakon toga kad je vlada formirana. Danas bi trebalo da ovde bude neka firma iz Emirata koja bi uložila ne tih 100 miliona, nego 4 milijarde aldahra u poljoprivredu i 4 milijarde u čipove i 3 milijarde, pa slušam vas već godinu i po dana. I ja sam vas slušala 12 godina, verujte. Baš sam vas pažljivo slušala i videla kako ste radili. I većina građana Srbije je videla kako ste radili. Sam ja radio, mogli ste da naučite bez problema. Znači, ovo je vlada koja je davala obećanja i kad je nastala. Razumite, znači, obično se obećanja ispunjavaju. Znači, kad ih dajete, tipa, smanjit ćemo cenu energenata 20%, ona je poskupila za 11%. Ili 12, znači ispunite ono što ste obećali, pa onda posle obećavajte dalje, jer ta vrsta politike u kojoj će neko doći iz Arabskih Emirata i potrošiti milijarde u Srbiji, naprosto je već opisano onim srećnim ljudima sa glumcima. Pa evo, znate kako, zaista je ponekad čak i veselo slušati ovakve vrste pridika. I ja nemam problem zbog toga što pripadam vladajućoj stranci da budem ta koja će sada tako široko da shvata i samo govori afirmativno. Ne, ja ću reći da je, dakle, Srpska napredna stranka došla u poziciju vlasti zahvaljujući katastrofalnim rezultatima
rezultatima Demokratske stranke koje su građani ove zemlje kaznili. Godinu i po dana nije dug period. Mi mislimo da smo uradili neke početne stvari koje su građani prepoznali, zbog toga imamo poverenje, pre svega na unutrašnjem političkom planu početak borbe protiv korupcije koja je zaista tajkunizovala i dovela Srbiju, dakle i podelila Srbiju u dve kategorije, jednu jako veliku osiromašenih građana koji pošteno rade i jednu manju kategoriju basnoslovno i neprimereno bogatih ljudi koji to nisu zaradili zahvaljujući isključivo svom preduzetničkom duhu i jednoj fer utakmici na otvorenom tržištu. Takva Srbija ne treba da postoji i ne može da postoji. U Srbiji mora da se uvede red. Dakle, ako su ekonomske reforme koje znače i dakle, usvajanje bitnih zakona koji se odnose i zakon o privatizaciji, i zakon o radu i o državnim službenicima i reformu dakle, javnog sektora i koje nisu popularne, i zbog toga i gospodin Vučić i Srpska napredna stranka koja ga podržava u tome, pa znate šta, jesam, ali to je nepopularno. Vi imate stranku koja direktno, mi direktno svojom kampanjom utičemo na to da ljudi možda i neće glasati u punoj meri za nas, znate? Ali mi ne lažemo i ne govorimo da će sve biti idealno, zato što ne može da bude idealno jer je situacija loša. Može da se ide korak po korak, mi mislimo da smo neke velike korake već napravili. Naravno da se nastavlja proces evropskih integracija, što je najvažnije, ali to su ti politički preduslovi za ukupnu reformu, da bismo mogli da osjećamo za godinu dana ili za dve godine zaista neki boljitak na svom ličnom životnom standardu. Prema tome, ignorisati sve i biti skeptičan prema svemu, prema kapitalu koji dolazi iz Ujedinjenih Arapskih Emirata. Pa znate šta, veliki broj, dakle, ajde, možda je pogrešan izraz, ne veliki broj, ali ogromna svota novca je za 12 godina došla iz zemalja Evropske unije u Srbiju. Šta je od toga video građanin? Koji su to veliki infrastrukturni projekti? Dakle, ti fondovi su zloupotrebljeni. I dobro, sada mi ne možemo da očekujemo milostinju, ali tražimo od onih koji hoće da ulože u Srbiju da ulože. U nekom doglednom periodu da se te neke najave velikih investicija i realizuju. Da, apsolutno. Dobro, pošto ulazimo u sam finiš emisije, otprilike su ove suprotstavljene strane imale... Mislim da je bilo 600 miliona evra i stranih investicija 2013. godine, 2011. milijardi 800 miliona. I to su statistički podaci, bez ikakvih obećanja, bez ikakvih priče, ja sam skeptičan zato što vlada ne ume da dovede strane investitore. Ja nemam problem s tim. Kako vi sve ovo komentarišete? Mi smo jedna realistična, umerena, principijalna i dosledna stranka. Mi želimo da zaslužimo poverenje građana na izborima i želimo da se borimo za one prioritete za koje smatramo da su bitni vojvođanskim Mađarima, ne samo Mađarima, nego svim našim komšijama koji žive u Vojvodini i u Srbiji. Znači, mi ćemo se zalagati i u budućnosti za uvođenje nulte tolerancije za krađe. Zalagaćemo se za rešavanje svih ovih pitanja u vezi Vojvodine, donošenje statuta, zakona o nadležnostima, zakona o finansiranju. Zalagaćemo se za izmenu ustava, ali na način da to ne bude preko noći kao što je rađeno 2006. godine. I mislim da građani mogu da procene i da će umeti da procene koja je ta stranka koja je svih ovih godina zastupala iste stavove bez obzira da li je bila u opoziciji ili deo vladajuće većine. Ja sam siguran da će gledaoci otprilike uspeti da procene vaše stavove, ako ih nisu do sada već procenili, neka ova emisija bude tome još jedan doprinos. Čuli smo otprilike stavove Srpske napredne stranke, Demokratske stranke i Saveza vojvođanskih Mađara. Moje ime je Denis Uveđić i ostanite i dalje uz program Televizije Vojvodine. Prijatno i doviđenje.